evidentirali smo minimum 9 miliona eura koje je Evropska unija uložila u Pirot kroz razne projekte, 20 projekata prekogranične saradnje. 1871 radno mesto je SIEPA, dakle to su novo otvorena radna mesta, to je ono što neko hoće da meni spočitava da ništa nije urađeno u privredi, je podržala SIEPA. Znači to je i Mercatus Textil, i Lenada, i Tigar u dva navrata, i prvi maj, odnosno Ahamura. To je bez ove investicije koje tek čekamo, veliki Tigar, Big Tigar, koji će zaposliti minimum 500 novih ljudi. Tu su investicije u mostove, u infrastrukturu kao što je vodovod, kanalizacija, nova energana, toplovodi, kilometri puteva, poljoprivrede od 700.000 na 50 miliona. 70 puta veće ulaganje u poljoprivredu, subvencije za mlade, za sportiste, besplatan prevoz za starije od 65 godina, van telesna oplodnja, lokalni plan akcije za decu, nove škole u selima, 40 godina se nije sagradila nova škola, mi smo sagradili, vjerojatno to već neko i zaboravio, u Ponoru, u Petrovcu, u Poljskoj Ržani sa američkom ambasadom, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, teško je jednostavno svega se setiti ili istaći nešto u prvi plan, zato sam ja hteo kroz brojke. Pazite, 5 vlada Srbije je prošlo, da. Nebrojano ministara, 168 odbornika, 23 većnika, 4 načelnika okruga, 2500 tačaka dnevnog reda, odnosno raznih odluka, rešenja i zaključaka na sednici veće skupštine, 1492 tačke na opštinskom veću, 149 sednica opštinskog veća, pa samo zamislite koliko je to brdo materijala koji ste vi trebali da pročitate, da mnoge od tih materijala ispravite, da donesete odluke koje su, ja bih rekao, u najvećem procentu bile ispravne i tako dalje. Prekogranična saradnja, mnogo para, star projekat, 1 milion evra, HELP 561.000 evra. Evo, samo nabacujem, onako okrećem ove listove. Podrška, što ste vi rekli, javnim radovima, volonterima, lekarima, domu zdravlja, bolnici, ne znam, ulaganje u socijalu, u vrtić, u sport, Božićna škola sportova kroz koju je prošlo 20.000 dece. 90.000 ljudi je videlo Međunarodni folk festival za ovih 6-7 godina. Obnovili smo gradsku slavu i litije kroz grad koji je predvodio najpre vladika, sada patrijarh Irinej, pa vladika Jovan. Dakle, mnogo stvari se desilo, teško je nešto istaći i mnogo toga smo zaboravili. U kulturi zaista u poslednje vreme mnogo toga urađeno. Pozorište je među najboljima u Srbiji, folklorni ansambl, folklorni festival. Što se sporta tiče, imamo evropske, svetske učesnike, Tiha Todorović, Uroš Mijalković, imamo više drugoligaša i nema predsednika bilo kog kluba koji nije rekao da nije lokalne samouprave, lopta ne bi mogla da odskače, ne bi bilo ni toga. Dakle, dajte mi sad generalno taj pristup svemu tome. Šta je bio cilj? Cilj da ovaj narod ovde bolje živi na različite načine. Cilj je bio da se mi bavimo onim ingerencijama koje nam je zakon dao. Dakle, lokalna, komunalna delatnost, infrastruktura, delimično briga o poljoprivredi, kultura, sport, mladi. I to smo radili. Dakle, da stvorimo ambijent i da ljudi normalnije žive, da hodaju kejom koji je normalno uređen, da voze auta normalnim ulicama, da poboljšamo vodosnabdevanje, da uvedemo kanalizacijnu mrežu, da obnovimo infrastrukturu u toplani, da komunalnu delatnost koja je u našim rukama dovedemo na viši nivo, da sarađujemo sa privredom koliko god možemo, da stvorimo ambijent u kome ima i sporta i kulture i u kome se brinemo o deci, i to je bio naš cilj, a ne da sedimo u kancelarijama, da vodimo politiku, da češamo jezik, da ogovaramo protivnike, da se žalimo na situaciju, jer mnogo puta sam rekao, mi želimo da budemo ljudi i političari iz kojih ostaju dela, a ne reči. Jer reči su prolazne, osvrnut ćemo se kao što se sad osvrćemo na period iza nas, dela su ta koje ostaju. Dakle, to smo želeli i to je i neko naslanjanje na ovo što sam rekao, želimo da pružimo ruku svima koji žele dobro ovom gradu i koji mogu da donesu neku investiciju u put, u školu, u infrastrukturu, u grad, u privredu. Dobrodošli su. Da.